Pa česte vi ljudovi moji dobri, slušajte me sad dobro ovako, ko za 10 minuta napravi bolju kuću od dijamanata u Minecraftu, pobjeđuje. Tako je legende, dobro ste čuli, a vi dole u komentarima napravite niz komentara do 10, znači ko dođe prvi do 10 da ga niko ne prekine i dobija srce na komentar, ali isto tako pišite prijedloge ako želite da ovo aktivno vratimo na kanal, znači da gradimo, da pravimo, pa majmune, pa međene, pa česte. Nemoj sad vas žalit, nemoj vas žalit. Šta je? Šta je konjino jedna, šta je međe da je jedna, sada ću, aha, holobo, čekaj, pa čekaj, ljud, lajkujte video, obavezno, koliko ćemo lajkova međe da je, halo, 15, molim, 16, dobro, uglavnom, braćo, isto tako pogledajte prethodne videe na kanalu, a sad upali Siri, šta pravimo, pa kuću od dijamanata, majmune jedna, a kuću od dijamanata, jobu dalje, čekaj, joj, ovo je moja strana, please, start a timer of 10 minutes. I? 10 minutes counting down. Juuu, znaš on kad nisam čuo tu Siri, Rocky. Jo, ja nisam čuo, buraz. Uglavnom, braćo, slušaj, imaš ti kakvu ideju, buraz, što se tiče kuće? Pojma nemam, buraz. Kako? Pojma nemam, još me našao za 10 minuta. Ja stvarno ne znam šta... A, u Rocky, pa ja tek ne znam, znači, ajmo ovako, pazi. Pa ti si koji nuždara jedna. Pa koji nuždara jedna, vjeruj mi, ima ovo da bude bomba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ajva dobro je, nemoj prisa, malim te. Šta mi čovjek dade da pravi? Šta hoćeš, buraz? Pa ovo smisla nema. Ljudi, ja mislim da nismo pravili kuću od dijamanata, nismo nikako. Pa nismo, konjuždaro jedna. Pa to je to, braćo moje, znači odlična ideja, sve je odlično, tako da nadam se da ćete ovo podržat i da ćete ono uspješno i vi vratit zajedno s nama ovaj Minecraft na ovaj kanal. Ja, lajkujte video, da ga Znači izbacili smo video, pogledajte obavezno, tako da znate, ovaj neki dan bukvalno su dva videa izašla na ovom kanalu, ima svega. E sad, prva stvar koju ja moram da napravim jeste, ljudi moji, ovako, razumijete, dijamant, ma ja šuti, ma joj, pa impe pravim dijamant, jer je kuća od dijamanata, razumiješ ti meni? 2, 3, 4, da vidimo, ma ovo je bombe. E sad, znači ovo smo završili, idemo sad od prilike, ljudi moji, joj, realno trebalo je ovo biti još malo naprijed, ali ne veze, neka dobro i ovo. Sljedeća stvar koja vam treba jeste ovo, vidjeli ste sve, znači imam od prilike nešto u glavi, ali i nemam. Znači, 1, 2, 3, 4, ajde vam, marš majmune, jedan, što ti imaju vidiš, kako te vidi, brat? Nikako. Jel? Pa iskreno da ti budem, ja ne znam na što će ovo moje da liči. Pazi, ovo je kuća od dijamanata, znači bitno je da unutra, pa barem imaš gdje prespavati, razumiješ? I da imaš koji čest. Jes, tako je. A sad ljudi, na što će ovo tašto da liči? Pokušavam, pa ćemo da vidim. Otom potom, Rocky, tako je. Tako je, otom potom, ja. Ja sam da vidim, znači ovo je sa strane, pa iskreno dobro izgleda. Dobro izgleda, međutim ovo mora da bude malo širi. Dobro. Op, joj bra, šta radim, da vidimo sad, ma da. E sad, pošto ovo 4 bloka, ajmo mi još barem 1, 2, možda je za još 2, ili 3 bolje rečeno. Kontam 3 da je bolje, čisto da vidimo mi kako će to da ispadne. Ovako, sad mi je veoma lagano da ovo samo popunjavam i to je to. Buraz, da mi reci, jel ti praviš klasičnu kuću, ono baš kao kockastu ili... Ne znam, nija brate šta ja baš pravim kao u obliku dijamanta kuću. Ma ono. Ja pojma nemam šta pravim. Dobro, to je bitno. Ovo je sve bitno. Samo kućanje. Ja, pa dobro, vidi, i ovo kod mene se baš, mislim, ne može još uvijek kućom nazvat, ali polako ljudi moji, ja. E sad idemo ovako, znači kuća da vidimo otprilike... Pa dobra je širina kuće, još ovdje sad kad uđu ovi zidovi, 3, 4, 6, dobro, sve uredno, samo da ja to kobeg još malo, još Men malo će ovaj, biti izgugla, kuća, ona, tu izgugla, aj, tu mene izgugla, izračuna. Biće dobro, jel? Neće biti loša, uglavnom. Dobro, brat. Ja ću se potruditi, iskreno, koliko imamo vremena, brat? Još dura, znamo, imamo 6,5 minuta. Šta je bilo 6,5 minuta? Dobro, nemoj sprdat. Kad to proleti, brate? Treba mi... Joj, ne mogu da nađem ovi 7 blokova. Aha, light. Od ovih treba, ljudi, moji blokova. Vjerujte vi, mene ovo je više kao ide ka dijamantu. Znači, trebaju mi ovi light blokovi. Dobro, evo uzet ćemo i ovo.
ovo je Shulker Box, uzijet ćemo možda i ovo čak, kao da ima malo nijans, u stvari imam to već postavljeno, tako da to nećemo. Ajde ovako da vidimo, znači trebam bijela boja, dobro, jer znaš malo ono kao bijela, ovo ono ako je dijamant, ja, onda znam, je, ma znam. Ja, ma ja, ma, kao malo sija se, pa to rok. Ja, evo to, ja nešto dobro. Pokušam. Ovdje neće ćemo ovako loš, dva bloka. Neće biti ni dobro, pa sad šta bude, bude. Tu neće biti loše, neće biti ni dobro, kako ba to, ja. Kako to smije, brate bo. Ma šut, dobro. Nemoj to, baj. Nemoj to, op, da vidimo. Ja iskreno, sad je veliko pita, ako napravim dobro ovaj dijamant, bit će dobro, razumiješ. Ali ako ga ne napravim, bit će šitara. Tako da moram se potrudit, ljudi. Znači moramo ovako malo razbijati ove teksture. Ali ajde prvo ću ja sve da popunim ovom plavom bunom. Pa ću posle da dodajem ovu kao tekstur dijamant. Potrudi se im padine da ovo bude kako treba. Ne, ej ljudi, vi dole u komentarima nemojte zaboraviti da ocijenite, znači koja vam je kuća bolja. Tako je. Da ono lagano, samo lagano nosi kiriki, problemi su nam mali kao kiki riki. Upravo da, tako, ha, šta se? Da, ma ništa malo ja brate, malo ja pjevam. Op, da vidimo, pa dobro izgleda. Dobro izgleda, ali trebam sad ovo, znači ovako kao malo da razbijemo ovu teksturu. Neće sad impe ništa specijalno ispast, ali dobro je. Ma neće ni kod mene, brate, ali hajde šta ćeš. Da ti budem iskren, očekivao sam ovo da će biti malo bolje, ali ne, vezi, možda čak ljudi moji još ovako ovih ovdje bijelih detalja malo dodat. To je to, reda radi, pa onda, joj, neki mi blok fali to definitivno. E sad šta je dobra stvar? Ovdje mogu dupla vrata da stavim, ali i to ću da stavim, čekaj, idu ova vrata, vrata. Idu ova, ovu stvarom vrata, to ne valja. Kako se vrate zovu ona, joj, otkada ovo nismo igrali, sve sam pozaboravio. I ja sam zaboravio sve. Uj, neću ja stić, brate, što je najgora stvar od svega. Ima još buraz 4 minute. Čuj 4 minute. Ne znam šta ti pade na pamet da radimo 10 minuta, ali hajde. Šuti, vrata. Op, ovako, dobro, ajde uzeti ćemo sad možda ovaj blok ovako, bomba i tu su ljudi moji, znači ovo sad vrata, ali od ovog vrata što je bomba, i idemo sa druge strane isto tako da napravimo ovu na brzinu, prvo ćemo sve da popunimo sa ovom plavom gunom, ja moram malo, znači ovo ružnije napraviti radi vremena, ali šta je tu je? Šta je tu je, brat, izlači se ovaj da je do vremena, razumiješ? Ja, sam se znači, do vremena je, zato ljudi moji, ako bude ovo loše ispalo, zato će loše ispat. 4 minute. Ja, evo nešto gradim, pa što bude, šta ćemo ja. Aj brate, polako ti. Kad čovjek napravi dvorac dijamantski, ja iskreno prolazim i tu kroz glavu. A jeste sad, dobro. Znači, pazom je u tome što nemamo vremena, pazi, nije... Ono, ranije smo snimali non-stop za 15 minuta. Pa ja, drugačije je bilo. Al... Ovaj, i 15 minuta u većini slučajeva nam je bilo malo. Al sad, brale, ovo je još manje vremena. Tako da... Jako malo, ali šta ćeš? Ajde, ne, već, šta je tu je, ljudi, kako nam je, tako nam je. Dobro, sad ćemo dodat malo ovoga. Znači, dobro. Iskreno izgleda gotivnije, ono, malo. I sad sam ovdje malo pretjerao, ali ne veze. Ovako... Ovako... Kak zove? Aha, ja, dobro. Šta je? Koji blok tačno? Merdevne. Dobar. Sad Roki, znači idemo ovako. Treba mi gles. Gles, joj Roki, ali to je problem. Jel imam impe možda onaj... Nema. Framed gles. Framed... Kak zove? Framed nema. Nema ljudi moji, to je problem, ali nema veze, ništa, idemo ovako, lantern, Ali vidi, neće ovo biti toliko loše, šta mu ja mogu, brate, ovo je super. Ne, vidi, koja je ideja i koliko vremena imamo, brate, nema nama drugi, razumijem. Ma jabaš, druže. Sad ljudi, kad se ovo osvijetli, bit će druga priča, vjerujte mi. Dobar, oj, ali ovo plavo smeće, baš slabo svijetli, braćo. Tako da, šta je tu, Roki, tako nam je, kako nam je. Bravo. Znači slabo... koliko slabije svijetli plavi lantern od onog žutog, naranđastog, kojeg već. Ja. Znači nebo i zemlja je razga. Pa pazite ovo, koliko morate, samo vi postav, brać. Kako se zove ono, koliko još vremena imamo? Još minut, brat. Minut? Da, nemoj prd.
Da, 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 dodamo te barem malo. Nema vrat. Dodavanja, brate. Daj, nemoj prd, brate. Aj, kako ćeš, ali. Aj, barem malo, razumiješ, bro. Čisto rida radi. Dobro. Pa pazi, buraz, kako je kuća od dijamanata, opet da ponovim, ljudi, nije loše. E, treba mi, kako se zove, brate, trava, pomoz mi. Halo. Lips. Ona plava, ma ne. Ej, dobro, može i tu. Li, ali nije, kako se zove ono plavo smeće, ljudi moji. To ja znam na što misliš. Joj, šta ti znaš, bolam. Ne vezi, imam karpet. Op, joj, kod mene nije baš neko osvjetljenje unutra, da budem iskren. Ja nemam nikakvo osvjetljenje. Čuj, nikako, pa se može barem ući u kuću kod tebe? Može se ući u kuću, kako zove ono svjetlo? Ajmo ovako, ljudi. Lantern. Jel to? Ja. Dobro, ajde, idemo ljudi, moj chest. Joj, da li ima framed chest? Ja sam dodao framed vrata, razumiješ? Ja. Ima framed chest. Bomba. Ju. Dobro, ne vezi, daj nam još vreme malo vremena. Vreme ispukut, pa sad ne znam, eto. Daj nam još malo vremena, brate, i to je to. Vjeruj mi, ovaj detalj, kad se odradi, razumiješ, bit će next level. 100%. Znači ljudi, ovo će tako ispast 15 minuta, ali ne vezi. Samo da vidim da li ovo funkcionare. Jao, brate moj. Vidi, moja kuća je funkcionalna, nema jao, šta. Jao, ljudi, pogledajte česta. I kod mene je kuća funkcionalna. Treba mi sad, primet, crafting, nema. Ne vezi, hoću torčeve plavi da ubacim još. Znači, plavi torč, zašto? Zato što on još dodatno ovo osvijetli. Ono čisto reda radi. Pa brate, mogu ti reći da sam nezadovoljan, a ljudi? Jesu. Šta vi mislite? Trap door. Čekaj, kako se zovu ovi, imaju ovam ovi novi bloku. Ja. Pa mislim novi ovi što smo davno ono ubacivali, brate. Aha, no, to, aha. Ma jaba, buraz. Evo ovako ćemo tu da dodamo ovi kao zezancije. Ma to je to, buraz, sjest. Ja gotov. Ti gotov, jel? Ma ja nema šta. Evo, ja ću još sam minutu. Još samo minutu. Treba mi bone meal. Treba mi bone meal i ne mogu da se sjetim iz nedera. Neder. Kako se zove onaj plavi, onaj, ono čudo. Šta misliš, šta znam? Ma znaš ono plavo iz nedera, brate. Ono lišće kao plavo iz nedera. Ne možeš sjetiti. Plavo lišće iz nedera. A ono lijane. Kako se zove? Vines. Fungus da nije evo nešto. Evo ga, vines. Al, može se postaviti, može. Jao, bomba. Bomba, ljudi. Ovo sam tražio, vraćao, vjerujte mi. Znači, ovo su ti neki detalji koji će učiniti da ovo izgleda malo moćnije. Vjerujte mi šta vam kaže. Ovo je topina, ljudi moji. Ovamo ćemo kao isto malo dodati. Ono čisto reda radi. Pa neko ovo izraste kasnije. Evo ga, već je počelo da raste. Oj, pa buraz, mogu ti reći da je to. Kako ti stojiš? Jesi zadovoljan šta si radio? Pa jesam realno. Jesi? Realno jesam. Čekaj, još ću samo ovu da dodam. Nije problem, dodaj što hoćeš. Kako se zove flint? Aj čisto, pošto i ovo plavi detalj, pa kao evi ovo da se ubaci, ljudi. Op. Valjda se neće ovo zapalit. Tako sam ga izdoktorirao. Ne bi se trebalo zapalit, ljudi moji, ništa, impe. Šta je? Brate, ja ti mogu reći da sam završio. Jesi li? Ma evo, šta ja znam, eto. Ti kad budeš spreman reći ti da te požurujem. Ovdje sam iza dodao malo više ovih čuda. Evo, sekundica još samo. Ajde, sam da ja vidim ovdje da li još šta ima, braćo moja. Da li još šta ima. Pa to je to, evo ja sam gotov, brate. Gotov, jel? Neću ću ništa, ma jaba, ništa više. Da li ovdje može ovu, evo može. Ništa, evo ja sam završio, slučaj. Ajde ovako, reka mene prvo do tebe pa ćeš ti vidjeti kod mene ovo kako izgleda. Ajde. Može. Uuu, vidi kućicu je, brate. Oj, dobra kućica, brate, pa ti standardno ovu upravio. I dobra drva. Drva su bomba. Uuu, može li smo ući ovdje, halo? Može. Gdje? Nađi. Šta na, aha, isto si vrata stavio. Gdje ulaz, bolan. To, rok. Uuu, bravo, i smerdem nama si dobro ovo napravio. Brate, vidi, što se tiče dekoracije i ovako ovo kote po meni ljepše izgleda, ali ja sam baš išao, vidi, ja sam, kad kažeš kuću od dijamanata, znači ja sam baš ono išao kao na, sad ću vidjeti, dođi vam. Dobro, dođi da išao, vidi ovo kako sam dobro.
Koji je? Plavo gore kak sam vidio ovo. Ej, majmune jedan. Pa šta je ovo među? Pokvari mi sve. Pa šta je ovo konjno? Pa prekrio da se ne vidi ovo s ovima. Bilo tako lijepo da se vidi. Izvin majmune, dođu vam da iš ovo. Gledaj ovo. Da vidimo. Diamant, diamant Rocky. Bura, znači pazi ovo, a? Pa dobro je. Ajde dođi vam da vidiš ispred. Dobar, dobar. Ne izgleda loše, nije ono, realno. Diamant je, to je bitno i od diamanata je. Ajde ulazi unutra. Vi četova im. Vi četova, bura. Šta je ovo? A? Pa četova je frimet čest. A čest, ja vam, šta je ovo, brate? Otvori, otvori, desni klik, gledaj ovo. Pravi čest, ori džiđi što bi se rekao, braćo moj. Ja kontam, brate mili, kakve su ovo batonevi neki novi, šta je? Znači, pazi ovo, Roki, imamo tu čestove, imamo tu sofe, imamo tu mali stolč, razumiješ, kad sjedniješ ovako, znači piješ kafu kogod podijete. Dobro, izgled, ljudi, što mislite čije je bolje, napišite dole u komentarima. Napišite dole u komentarima, obavezno, iskreno, brate, meni se sviđa ovo tvoje kako napravi. Po meni je dobro i tvoje. Ne, dobro je, dobro je moje, dobra je ideja. Baš dijamant. Ja, to. Vidi, i jedna i druga ideja, topina. Ne šta, ljudi, znači stvarno nismo opulali ni jedan, a vi nam dole u komentarima napišite opet ko je po vama pobjedio. Znači, ništa. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, pozdravite kanal i to je to. Aj zdravo, poj.